ubrzao i povezao svet, istovremeno je postao i džungla iz koje vrebaju razni krvoločni nasilnici, perverznjaci i prevaranti. Svoju rečitost, manipulativnost, ali i uticaj koji imaju na društvenim mrežama, YouTube, koriste za nasilje, jezik mržnje, seksualno zlostavljanje, prevare, pa i internet prosjačenje. Dakle, oni dolaze da bi dobili zajedništvo, pozitivnu emociju, a suočavaju se sa izuzetno negativnom emocijom. I to jeste jedan težak oblik nasilja, jedno teško krivično delo. O ovim stvarima treba javno da govorimo. Treba javno da pričamo o svim onim mladim ljudima koji su se odmetnuli da nekog povrede. Bogdan Ilić, sin sveštenika Srpske pravoslavne crkve, pod čudnim pseudonimom Baka Prase, postao je svojevrsni fenomen na domaćoj internet sceni. Popularnost i uticaj ubrzo je zloupotrebio za nasilje nad konkurencijom, manipulaciju svojih uglavnom maloletnih pratilaca, njihovo seksualno iskorišćavanje, internet prosjačenje, finansiranje kriminalnog klana Velje Nevolje, finansijske malverzacije i utaju poreza. Znaš ko je ovako snimao voice-ove? Ko? Ne, evo, ne pomirio, Velja, brad. Ovako je snimao, brate, ovako uzmi i tako kao ti snima, buraz. Genjaš svakom smanje doživljaj mala, jer si znamo šta na ljubu podržava tvoja mama. Ja znam da nije uspio dobro ništa seksualno iz njih, ali... Aha, ne zna, e pa j***. Mogu se mi... Slučaj koji je uzburkao internet zajednicu, ali i širu javnost, bilo je seksualno iskorišćavanje maloletnice od 14 godina. On čak nije ni krio svoje pedofilske sklonosti, osim što se nevešto pravdao i na kraju ismejavao maloletnu žrtvu. Kažu, dve maloletne ribe su bile na moje gajbi, što je istina! Gde na što ličiš, jedna, skraćena obrva! Žene, ne treba tući i ne bih nikad tukao, ali ću da je vređa. I to imam puno prava da uradim. Kako me nervira, znači, kako me nervira samo kako priča narkomanka! Uvreda jeste krivično delo i za uvredu se mora ustanoviti naravno umišljaj, zna se šta je ko izgovorio, šta je ko rekao, na koji način je to rečeno i šta je urađeno. I ono što bih ja pledirao svima koji smatraju da su pretrpeli, da su oštećeni u takvim postupcima, da obavezno pokrenu postupak. Ako je Prase lagalo i nevešto se je pravdalo da nije znalo da devojčica ima 14 godina, već tvrdi 16, Baka ipak nesvesno priznaje. Jes, sam ribu sa 16 godina i šta da radim? Nisam znala! I to nisam znala, ali imam koji ima 16 godina. 14, koliko već, nemam pojma više. Maloletnici imaju posebnu zaštitu pred zakonom, a što se tiče krivično procesnih odredbi, maloletno lice je lice do 18. godine i svi oni se tretiraju kao deca pred krivičnim zakonikom. A onda ta čudna simbioza bake i praseta. Bez trunke kajanja, iako se prethodno pravdao, na kraju otkriva da se iživljavao na 14-godišnjakinju. Ja sam izmanipulisao, što sam rekao? Dođite kod mene, dobit ćete milion evra, a kad su došli nismo dobili milion evra nego E pa nisam im rekao da ću dobiti milion evra, nego sam im rekao da ću dobiti i dobile ću I šta ćemo sad, a? Ja sam manipulisao, prš! Iskoristio je... Iskoristio, a njoj je bilo loše! Ja znam da nije uspio dobro ništa seksualno iz njih, ali... Aha, ne zna, e pa j***! Mogu sam j***! Znam da je probao. Ma nisam probao, j***o sam. Nisam probao. Sveštenikov sin, prema svakom komu je ukazao da svoju popularnost i uticaj na maloletnike zloupotrebljava za njihovo seksualno iskorišćavanje, tačnije pedofiliju, nije se poneo kao običan prasac, nego kao ženomrzačka svinja. Mršu b***u materijom, mršu b***u. U materijalu, male, pa ovako, one su male, ne mogu budu mogu da budu i jesu i nade šta će da rade za 10 godina, bit će Prinuda na obljubu može da se izvrši i pretnjom da će se napasti na dostojanstvo žrtve. Neću oblenim što ovako, neću da se jebeš. Je sigurno malo džubre koji izgleda kao jebeni krompir, a još na sve to si ćel. Izgledaš normalno da si fit, da izgledaš to, ti bi lepo stavila bikini, gaćice i pokazala bi stomak. A stomak ti ne smeš da pokažeš zato što izgleda kao jebeni š... Prasac ostaje prasac.
Iako je znao da ima mononukleozu, što je javno priznao, zarazio je devojku polnim putem i još se time i javno hvalio. Da sam je prenao mononukleozu skroz moguće, tu krivicu možda i mogu da prihvatim. Za ovakvo ponašanje internet prase često je imalo i javnu podršku svog oca, sveštenika, koji za života patrijarha Pavla nije mogao da odmakne dalje od pozicije đakona. Što se slikaš po ugu? Bilo je i situacija kada je sinovljevog Poršea kontroverzni sveštenik često propovedao skromnost i ostale hrišćanske vrline, ili kada su zajedno analizirali prasetovu devojku. Ja se slikam cijela, od glave do pete. To što ti primijetiš dupe, što na onoj slici nisi primijetio moju facu? Na svakoj slici se vidi moja faca. Što si ti primijetio dupe? Govori. To ti primijećiš i drugi ljudi. Ja nisam slikala samo dupe i objavila dupe. Nismo kreviš da gledam. Smrt jutjuberke Kristine Kike Đukić opet je u centar pažnje javnosti dovelo baku praseta zbog sajber zlostavljanja i maltretiranja ove popularne influencerke. On zna gde će da zaradi pare, gde će imati najbolje, najviše pregleda. Da je uradio neko dobro delo, ne bi imao toliko pregleda. Ono kad je bilo on sranje, ja sam imao čoveče 1.200.000 pregleda na storiju. Većina njegovih fanova postali su njeni hejteri. Višemesečno nasilje i maltretiranje Kike, ali i podsticanje svojih pratilaca da isto čine, kulminiralo je Kikinim samoubistvom. Alo, ribo, ti bukvalno slikaš se gola na Insta. Žena kurca kod Sibir sunca. Pa ja sam ti napisao da bih te jebo, razumeš? Radna osoba, kučka, glupo, derište. Znaš ti šta si uradila sa svojom glavom i znaš zašto nemaš kos. Ja idem na hemoterapiju. Možda razmislio da idem na hemoterapiju. I ja sam poludela kada su posle njene smrti njega priveli. Oni su to trebali da urade 2 godine ranije. Kada je 2 miliona ljudi prolazilo ovde ispod našeg prozora i vikalo kurvetino ubij se. Šansu da Kika preživi nije dalo ni celokupno društvo. Ni onaj koji sebe naziva baka prasetu. Izbacio iz ravnoteže, iz orbite, ne iz ravnoteže, iz orbite je izbacio. Jer ona tako nešto nije očekivala. Ipak je ona imala samo 19, a on 24 godine. Moramo da kažnjavamo, pa mora da postoji kontrola i za youtubere, mora da postoji kontrola. Se zaštite mladi tako što će se kažnjavati oni koji nisu, koji plasiraju sadržaje, mržnju i bilo kakvu drugu vrstu napada, ataka na drugu ličnost. Opet je prase nadvladalo baku. Na televiziji Prva odbio je da se izvini, pomiri i pruži ruku Kiki. On je odgovorio uvredama. Izvini, što jeste istina. I ja bih bila sasvim okej sa time, nego već on je počeo mene, znači on je bukvalno počeo sada to vršnjačko nasilje na meni. Jer ja sam počela da dobijam negativne komentare. A da nisi pričala gluposti, ne bi bilo negativne okay, komentare. Okej, on je rekao da zaslužujem negativne komentare, ja sam se slikala u kupaćem, da jednostavno šta očekuješ, ako se slikaš u kupaćem, ti si devojka, ti zaslužuješ da dobiješ uvrede, da si ovo, da si ono, da si ono i šta mi sve treba raditi. I samim tim mislim da je to jako loše, da šalje lošu poruku deci, jer na on, koliko on god rekao da nema uticaj na decu, ima, jer samim tim što on sad to izgovorio u videu, umjesto da on kritikovao samo moj kontent, a ne mene kao devojku, mene kao osobu, znači kao youtubera, ja bi bila okej. Okay. Sada on vrši taj uticaj na decu i sada meni njegovi fanovi šalju poruke, ti si ovo i šta ti sve treba raditi, dobijam pretnje, mislim to su deca, znam da nije ništa strašno, ali u svakom slučaju mislim da je to jako loše što radi. Na prvoj su gostovali kada su je bukvalno namestili, on je ušao u televiziju, u backstage-u je rekao šta, još se nisi ubila. A po izlasku, posle emisije, mu je prišla jedna od službenica i rekla poslaću ti ovo na mail. Rešio si je. Ovo je samo delić javnog zlostavljanja i maltretiranja od strane bake praseta koji su Kikini fanovi objavili posle njene smrti. Mala si fulja, jel te nije blam? Kanal ti nula, jel te nije blam? Sa kevom gledaš da, jel te nije blam?
blam, wow. Na insta bulja, jel te nije blam, mala si fulja, jel te nije blam, kanal ti nula, jel te nije blam, sa kevom gledaš šta, jel te nije blam. Cena ti smeta, razlog nemaš sad da ne odjebeš, ćelavi retar kome još te tada gleda sebe, priča o kiti, a svi ti komentari zbog mene može biti da se ti pred svima hvališ, kebi da se jebeš. Vadite dojke, krenule brojke, mama ugovara trojke, mama rekla može, o moj bože, na YouTube-u Tinder kurva za momke, koda si stojke, svašta bi da radiš za cifre o nolke, svašta ćeš da vadiš, ne znam sa rolke, stvarno mi se gadiš, kumbata usta za tebe, jemo skladi, maltretiraju me, idi žali se majci, dok ja pišam po tebi u mojoj šajnce majci. Upravo zbog svega ovoga, ali i celog Kikinog slučaja, pokrenuta je peticija da se zbog vršnjačkog nasilja i bulinga Baki Prasetu zabrani emitovanje na YouTube-u. On je rekao, što si ti umislila, mala nimfomanko, tako tim rečima, kao da možeš kao da preko mene dobiješ neku popularnost i da misliš da ćeš nešto promijeniti u zemlji Srbiji. Ja sam ovde, kaže, vlasnik cijeloga, kako da kažem, cijele zemlje Srbije. Gde mi se na kraju javio njegov otac, samim tim svešteno lice, koje je isto tako rekao da mu pustim sina na miru, preteći da on ima veze po crkvi i da on može dosta da ureduje na to, s obzirom da ja živim u malom mestu. Čuvajte vašu decu od ljudi kao što su on, zato što nikada ne znate kada vaše dete može upasti u istu klopku u kojoj je upalo nečije dete, a vas to nije zanimalo. Morate da čuvate vašu decu i da dobro pazite koga gledaju i šta gledaju. Prasića posla dovela su ga i do kriminalnog klana Veljka Belivuka. Sam priznaje gde se sreo i kako se upoznao sa Veljom Nevoljom i Markom Miljkovićem Mesarom. Bilo je to 2018. Ti u četu koji si napisao to, podsjeti me, za Šabac. Da li je to bilo 2018. godine? Ja ne mogu da se setim. Ja mislim da je bilo 2018. Slagaću vas, ali nisam siguran, a mislim da je bilo 2018. I sad pazite ovo. Dobijam poziv od jedne prijateljice koja je novinarka. Kaže, kao zovu te ljudi neki na rođendan, kao baš je naš... Nije u sredinu, nije. Ne, lažem. Od drugarice nije ova novinarka, ovo je nešto drugo. Ne znam čime se bavi. I ona mi javlja kao, kao imaš poziv na rođendan kod nekog klinca, ovo ono, baš je bitno da odeš. Baš je bitno da odeš. Ja kao, okej, jer kad mi to kažu, znači da je stvarno baš bitno da odem, znaš, nije, ne zove nek, bilo ko, znaš. Ja kao, ajde, okej, može, idem u Šabac, dolazi čovjek po mene, pazite, vozač dolazi po mene, ja već u fazonu, what the fuck, ja od 2018. ono bio Karina, razumeš? I u fazonu sam, jevo te, vozač dolazi po mene, jevo te, koji doživlja, jevo kao, kao pričat sa svima, da fleksujem, znaš. I Šabac, prvi april, Rasta, Belivuk, ti rođendan, Sandokovanog sina, bio sam tu i on s njima pričao i slobodno. To. Što se Velje i Praseta tiče, ja sam neko ko je direktan učesnik u svemu tome i neko ko zna apsolutnu istinu o svemu tome, a to je da je Baka u određenom trenutku pričao istinu, a od određenog trenutka zaboravlja na istinu jer su prevladali kompleksi kao i svim kompleksašima tog tipa. Ja sam neko ko je preko zajedničke drugarice njega poslao na rođendan na kom je on upoznao Velju Nevolju, delove i sve segmente svega toga vrlo dobro znam. I sednem u restoran, u restoranski deo igronice. I tu sede ti ljudi, ovo ono, pričamo, zajebamo se, ispituju me, ono, kao, šta radim, čim se bavim, detaljno, ono, znaš. Sedim i dolazi Rasta, Velja i Mare, recimo.
I ja kao, ništa, sve super, kao, i kažem, ono, naš planiran da uzem Batmana, planiran da uzem Porschea, sve priča čoveku, sve. Znaš, i kao planiram, vjerojatno ću uzeti ovo, vjerojatno ću uzeti ono, sve ovo, bla, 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 bla. I, brate, oni kao, u do jaja, Batman je lep sat, u, dobar je taj Porsche, baš ono, full do jaja, džabu. I, ništa, tu se ono završi, ja odem kući. I onda, kako se zove... U delu u kom priča način na koji je došao na rođendan, gde je bio, kako se upoznao i sve ostale stvari, je deo u kom govori istinu. Istina prestaje u onom delu kada je rekao da mu Velja nije udario šamar i da mu nije tada rekao da se te stvari u stvari nisu dogodile, te stvari su se dogodile i to je način na koji je on počeo da plaća i reket. I neću ništa da... Ali, znači, dolazi vozač po mene. Gde si, youtuber? Čujem, zarađuje se, a? Nije rekao kao, wow, brate, do jaja je bila vožnja. Procente tačno ne znam, ali nakon toga je on počeo da plaća reket. Prvenstveno je bila priča da Velja njemu pomogne u naplati nekih zaostalih dugovanja i on će njemu dati procenat. To je poslovna politika bila koja je vezivala njih dvojicu i na taj način su krenuli poslovno da sarađuju. Onda se to već sve pretvorilo u neke druge stvari. To je bila priča za ljude okolo. A dobro, youtuber, pa šta si se usrao, pa čuvamo mi tebe. Pričao sam s ovim... sa nekim, neću kažem sad sa kim, ali sa... ljudima o kojima pričam. I on mi kaže... Brate, kao bako, brate, ja znaš zašto ja tebe poštujem, kaže on meni. Ja mu kažem, ja ga pitam, brate, ho, što? I on meni kaže... Zato što... Si sve što si rekao onaj dan kad smo sedeli na rođendanu, kaže, sve što si rekao tada ćeš duraviš si uradio. Znaš ko je ovako snimao voice-ove? Ko? Ne, evo, ne pomerio se, Velja, brate. Ovako je snimao, brate. Ovako uzme i tako kao ti snima, buraz. Veze sa tim mafijaškim klanom su počele kao i svih repera i ovih sarajevskih, Jala, Buba, Džala i tako dalje, što je on navodno pozvan na neki rođendan, apsolutno nebitno, ali očito kad ga mafioži zovu na rođendan, oni žele da učine prezent nekome tamo svome kome čine. I on je tamo došao i naravno bilo je oduševljenje, jer se pojavio neki baka prase. I iz toga je izrasla ta tesna veza između repera i pokušaja muzičara sa mafijaškim klanom. Svaki dodir sa mafijom košta. Tako da je na osnovu toga došlo i do tog procesa reketiranja. Činjenice tvrde dobro upućeni izvori da je baka prase reket od 20% od svoje zarade plaćao Velji nevolji, ali da je kasnije morao da se odrekne i polovine novca koji zaradi. Mafija od njega uzima određen procenat. To je možda 5.000 evra u jednom cugu, pa 10.000 evra, možda će dati i više, ne znam, i 20.000 evra. Šta će mafiji taj novac? Neće ona da ide po ručkovima, ona će taj novac uložiti u drogu. Na tome, baka prase ili Bogdan Ilić se pravi toša, kako bi rekao naš narod. On ne zna zašto je kao davao, nego je davao reket. Sve me strada, ako je to bio reket, onda je to bio dobrovoljni reket ili je želeo da uđe u posao. A ako je bio reket kojim su ga reketirali, onda je učinio krivično delo ili nije prijavio. Vrlo je tanka linija između toga, da li je on tu možda čak i sa izvršilac u nekoj varijanti. Ono što je pitanje njegove procesne uloge tome ko toga zapravo ko nije prijavio određeno krivično delo, a znao je da se ono izvršava ili da će se izvršiti, što je još i gora varijanta, njegova procesna uloga zavisi od stava javnog tužilaštva. Javni tužilac ne samo da može, nego je u obavezi čim sazna za takvo
postojanje sumnje za izvršeno krivično delo da pokrene postupak. Ni gej prostitucija zbog koristoljublja nije mu strana. Iznajmljivanje Lamborghinija Urusa plaćao je intimnim odnosima sa izvesnim Milošem T. Al kad sam čuo da je brat rentao kar i rentao kar za kar, apsolutno sam izneverao. Mislim, ne čudi me, ali kao... A u druže moj dobri, kako si ti gej drolja? Znam ovu facu. E, pa, on ti je bio u Šenicu, tako. Aha. Znači, i to ono, on je na centralnu Šenicu. Baka njega jebao. Mislim, i ovaj je ovo godilo iz Kjeptali. Tako ona mu je iznenjiva, on. Sve one Lamborghini, ono, sve to je to, to mislim. A sve je to njegovo, aha. Dobre, ovdje, znači, nijedan auto. Znači, ovdje priča informacije iz Poreske, nikada nije bio prijavljen za njega. Nema apsolutno ništa, svaki auto mu je bio rental car. Znači, od prvog Porsche, pa do ostali. Nikada bili, treći je to od njega, od tog osnije Lošovca. Aha. Evo imaju oni i zajedničku sliku. Da, mi to užili, pa nisu oni krili, da je to. To taj Miloš uopšte nije krio u javu. Papiraš po Crnoj Gori, ne pa pričam po Crnoj Gori. Papiraš po Crnoj Gori. A ovaj? Ali ono određenim ljudima, znaš, nije svima ko se to. Da, evo ima slike, evo upravo gledam. Da, i oni tu ti bili, mislim, bata je ono, njega, da nije bio prošeni, ovaj mu davno kola da se poruči, tako to, a on ti je to, ide mi sjeda. Znači, nije on neki ono... Da, vidim, ima 101.000 pratilaca, jebote. Da, znači, jaka je glava ono pitanju, i onda, znaš, ono, drž ne daj. Bože. Februara 2021. portala je preplavila vest da je baki prasetu oduzet Porsche Cayenne, jer ga je vozio sa falsifikovanom švajcarskom vozačkom dozvolom. A samo dan kasnije stigla je kazna za nepropisno parkiranje Lamborghini Urusa. Prema dobro obaveštenim izvorima, oba vozila su zakupljena u Nemačkoj, ali u dve različite firme. A osim bake praseta, na automobile je bio ovlašćen i Miloš T. Ja, na primjer, nemam ništa protiv geva, ali sam straight i ja ne mogu se sjetiti, na primjer, samog sebe, da li sam ikada pričao, ja sam, znaš, sa ovom sam ovo i ovu sam ja, što sam juče mi bila devojka, znaš kakva, brate, vidi kako dupe ili tako nešto, mislim, meni su to ono, ili, znaš, kliničke stvari, ili kada je neko u određenim godinama, je onda nisu kliničke, nego ti mažeš, kad pokušaš, zamažeš oči nekim stvarima ljude, ovaj, ali kako se zove, zapravo ne možeš oči, nego otvoraš ljudima oči i baš je u ozbiljnom kompleksu. Zato to i radi, zato je proziva žene, klasičan ženomrzac. Imajući u vidu količinu informacija i materijala koji posjedujemo u ovom slučaju, temom ove vrste prostitucije bavit ćemo se u narednom dokumentarnom filmu. Osokoljen podrškom klana, svoje dugove nije izmirivao. Ni sudske odluke nije poštovao. Čini se da samo u slučaju Bogdana Ilića, zvanog Baka Prase, pravila ne važe. Opijen uticajem na maloletnike, zaštitom najmoćnijih kriminalaca, Praščevoj bahatosti nije bilo granica. Kabriolet, belo, Ferrari, ćelava glava, nema sumnje. Jesi rekao belo? Brate, mnogo vremena provodiš u Amsterdamu. Ne možete da verujete da sin jednog sveštenika Srpske pravoslavne crkve, da njegov sin koristi takav vokabular,
da njegov sin ide sa maloletnicama, da njegov sin divljači po gradu sa specijalnim kolima. On može samo da se pohvali time da je upropastio desetine mladih ljudi, a da je to, nažalost, ova država i ovo društvo gledalo i, rekao bih, čak mu aplaudiralo. Kabriolet, belo, Ferrari, ćelava glava, belo, belo. Si rekao belo? Brate, mnogo vremena provodiš u Amsterdamu. Baka Prase po pravosnažnim presudama duguje više milionske iznose, pa ostaje nejasno kako je moguće da sa takvim neizmirenim obavezama prema državi slobodno izlazi iz Srbije. Predstavljajući se kao stručnjak za kriptovalute, Baka Prase je pratiocima obećavao laku zaradu u projektu Kubiteh, koju on promoviše. Reč je o prevari, piramidalnoj šemi kojom se ljudi navode da ulažu novac, a na kraju ga potpuno gube. Zanimljivo je da mu je partner u ovoj prevari bio baš Miloš T. iz afere gej prostitucija. Međutim, ovo nije jedina finansijska svinjarija Bake Praseta. Krivični zakonik Republike Srbije članom 225 reguliše utaju poreza. Zakon je predvideo zatvorske kazne od 1 do 10 godina u zavisnosti od iznosa utajenog poreza. U slučaju Bogdana Ilića, poznatijeg kao Baka Prase, samo u proteklom periodu iznos prijavljenih prihoda po zvaničnim podacima za 5 godina ukupno iznosi 961.905 dinara ili godišnje 192.381 dinar, što je manje od 2.000 evra godišnje. Pored poreske utaje, prema zakonu o utvrđivanju porekla imovine i posebnom porezu, svako čija imovina veća od prijavljenih prihoda mora da plati poseban porez po stopi od 75%. Samo po zvaničnim podacima, prihod koji Bogdan Ilić ili Baka Prase ostvaruje od YouTube-a iznosi više od 180.000 dolara godišnje, što je 100 puta veće od prijavljenog iznosa poreskim organima. Kada se dodaju prihodi od sponzora, Honor Srbija, Honor Europe, Booster, Bassok i ostalih oglašivača vidljivih u njegovim objavama, prihode koje je prikrio od poreskih organa razlikuju se za znatno više od 100 puta u odnosu na prijavljene. Sam Bogdan Ilić objavljuje svoje prihode. Imajući u vidu razliku između prijavljenih i stvarnih prihoda gospodina Ilića, po mom mišljenju, počinjeno je krivično delo poreske utaje. I to jedan od težih oblika tog krivičnog dela za koje je propisana kazna zatvora od 2 do 8, odnosno od 3 do 10 godina. Kršenje zakona bez posledica, neplaćanje poreza, kazni i pravosnažnih sudskih presuda omogućeno je izgleda samo sveštenikovom sinu Bogdanu Iliću.